pa ćemo budu upeca za kraj. Yeah! Bravo! I ćao ljudi, dobrodošli u naš letnji video. Mi smo Tina i Valentina. A, ove naočare su mi male. Stežu me, moram da skinem. Lakša mi glava. Nas dve smo stavile bazen u dvorište i smislile smo da odigramo i da vam snimimo par challenge-a. Pa imamo prskalice za vodu, poprskaću Valentinu da bude cela mokra. Imamo ovu pumpicu punu malih balona, nemam pojma šta ću da radim s tim, ali smislit ćemo kasnije. Imamo ovu jednu loptu, zatim imamo ovu maskicu. I imamo najinteresantniju igru, magnet, ribice i dve pecaljke. Imamo jedan frisbee. Valentina, vataj! I imamo ovaj šlaus, mislit ćemo kasnije šta ćemo i s njim da radimo. Ove balončiće. Zašto će nam ovi smoki? E da, za početak ćemo odmah da otvorimo ova dva smokija i takmičenje može da počne. Čija igračka lepša, taj takmičar je pobedio. Začekat će nam ovaj veliki, baš veliki. E, ovo je ljudi nagrada. Znači, takmičar koji pobedi u Bazen Challenge osvaja ovaj ogroman smoki sa igračkom. Evo, pogledajte koliko je veliki. Ja zaista nikada nisam vidjela ovako veliki smoki. Si ti vidjela? Ne. Jeste vi vidjeli? Ja nisam. Tako da, ovo je nagrada za takmičara. Nadam se da ću da ga osvojim. Aha, samo sam. Stavit ćemo ga ovdje i ljudi, takmičenje može da počne. Ali moramo biti iskrene da kažemo čija je lepša igračka. Ja sam dobila neki blokić. Peka peka blokčić. A ja sam dobila lizalicu, jao, i neki leptir. Ja mislim da je malo tvoj možda. Jeste, i ja se slažem da je moja igračkica lepša. Znači, 1-0 za Tinu. I evo, stigle smo kraj bazena. Druga igra može da počne. Naduvat ćemo ovaj šlauf. Imamo ping pong loptice i Valentina i ja ćemo se takmičiti. Moramo 5 loptica da ubacimo u ovaj šlauf. Mi ćemo ući u bazen, s ove strane ćemo biti Valentina i ja, a šlauf će biti skroz na ovoj drugoj strani. I šlauf sam naduvala, a mogu i da bućnem u bazen. Zašto se Valentina ulazi u bazen? A, dobra je voda na stvari. I'm literally dying. Ljudi, znači šlauf stoji sa ove strane bazena, a Valentina i ja smo skroz na drugoj strani i moramo da pogodimo direktno u rupu. Ko će prvi, Valentina? Ti. Ja, ajde, idemo. 3, 4, sad. Bacila sam! Bacila sam prvu, idemo drugu. Promašila sam drugu. Idemo treća. Bacila sam! Opa! Ajmo četvrta! Ja, ništa! Idemo peta! Samo sam dve! Ne mogu da verujem! Samo sam dve! Ja, izgubit ću! Ajde, sad je na redu Valentina! Ajde, Valentina, kreći, ja navijam za sebe! Nemoj da me dekoncentrišeš! Ajde! Ništa, ništa! Ajde! Lopica broj dva! Pucaj! Ništa! Treća, ništa! Ajde, Valentina, potrudi se, imaš još dva pokušaja. Ajde, još jednu. Ništa! I ova runda! Tina je pobedila! 2-0 za Tinu! I treća igra, ko prvi dotrči do kraja bazena i nazad. Idemo, Valentina! 3, 4, sad! Ja ne mogu da trčim! Valentina je pobedila! Bravo, Tino! 2-1, jel? 2-1 za Valentinu, je tako? 2-1 za tebe. 2-1! Pošto Valentina brže trči, pretpostavljamo da Tina brže pliva. Idemo, Valentina, ko pre dopliva do kraja brzina. Hajmo! Idemo skoku nazad, ljudi, idemo!
sljedeća igra je ko može duže da izdrži ispod vode, to jest ronimo. Idemo, Valentina, jesi spremna? Aha. Jesi? Čekaj. Ajde, 3, 4, sad! Svaki čas, ja nemam kapacitet pluća, znači mogla sam da se udavim. Strašno, koji ste mi vidjeli kako plutam. I sam mogla da budem u jednom mestu. Gdje si bila? Ja sam bila pa ovdje i onda sam se... Bravo, pobedila si. Svaki čas. A sad je na redu pauza challenge. Evo me, malo pijem kaficu, umorile smo se. A za to vrijeme vi pišite obavezno u komentarima za koga navijate, za Tinu ili Valentinu. Sljedeća igra su ribice, u stvari neću, hoću prvo da uronim, da skočim jednom i da ronim. Ajmo, Tina! Woo! I evo imamo dve pecaljke, pogledajte moju kako je dobra. Hoću žutu. Evo, Valentina mi je već ovu pecaljku bolju uzela. Znači imamo 8 ribica. Ko upeca ribicu, baca u šlauf. Idemo. 3, 4, sad. Ajde, upecaj se. Jej, ja sam upecala žutu prvu. Ja sam plavu. Dobro, ja sam jednu. Ajde, brže, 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 brže. Moramo što pre da vidimo ko će pre upecati. Ja sam dve. Ajmo, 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 ajmo. Pa neće! Pa oće, ajde! Kako neće? Evo neće sad ni meni. Neće ni meni, jao, neće! Uff! Jeee! Evo treća, koliko si ti? 3. Četvrta je tvoja. Da, 4. Četvrta. Ajde, meni. Evo, i ja sam četvrta. I ko će ovu? Ajde, ko će ovu za kraj? Ko će ovu da upecam za kraj? Jao, bravo! Čestitam, pobedila si u ovoj igri, svakako. Hvala si, jesmo. I sljedeća igra je Lopta Challenge. Igramo se ne vrućih krompirića, nego mokrih krompirića. Valentina i ja ćemo se dobacivati. Kome isprne lopta u vodu, izgubio je. Može? Ajde, bataj. Bravo. Uf. Idemo. Bravo. Ajde. Ispa mi! Ne, baš mi krivo, ali bravo Valentina i u ovoj igri si pobedila. Svaka čast, bravo! I naša posljednja igra je, imamo 2 naduvana balona, ko prvi probuši, on je pobedio. Ali ja se bojim. Joj, ja se bojim. Ajde da vidimo koliko smo hrabre. Ajde, uzmi. Jao. Ajde. Moj neće. Pa neće ni moj. Ajde! Pa ne na moje uvo! Jo, jako se bojim, pa nemoj ni ti na moju glavu! Ajde, čekaj! Neće, stvarno neće! Evo, sad bit ću sve moje nokte u njega! Ajde, Valentina! Pa neće, moj! Uskala sam! Da, ja ću i tvoj, ajde! Evo, ja ću za Valentinu, nokte! I ljudi, ja ne mogu da verujem, ovog puta je nerešeno. Pobedile smo ove! Nismo! Kako nismo? Ja sam pobedila, četko ti si pobedila. Pa ja ne znam, ajde ljudi, vi pišite u komentarima ko je pobedio. Ja stvarno ne znam ko je pobedio, ja mislim da je nerešeno. A ako je nerešeno, onda ćemo snimiti Bazen Challenge, drugi deo ljudi. A sad idemo na nagradu, da vidimo šta si dobila u nagradi. Žiri, gdje je naša nagrada? Moja! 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 Moja nagrada! Pa vidjet ćemo dalje tvoja. Ajde, otvaraj. Vidi smaki. Dobro, smaki. A što je ovo drugo? Aja, buba Marica. Jako je slatka. Neka lutkica. Lutkica i bebica. Ju, šta ima tu igračaka? Šta je ovo? Ju, što su dobre kao naočare. Ovo je za mene, jel? Pokažem da je nagrada za mene. Ja hoću ovo. Šta si dobila? Još jednu lutkicu. Pogledajte kakvi naočari. Juuu!
što su dobri. Ekstra. Može meni. Jao, kako mi stoji? Da li lepše stoje meni ili Valentini? Ju, kako je čudno da se gleda. Jel ima još nešto? Nema. Nema ništa. Ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali. Valentina i ja smo se jako zabavile kroz ovaj video. Provele smo se stvarno fantastično, posebno što je danas upeklo i 50 stepeni napolju. Tako da vidimo se u sljedećem challenge-u sa novim igrama. Ljubim vas. Ćao. Ćao.